Mogu ovako malo kao... Imaš grudu? Hoće ovo razjebavati zvuk? Ko je? Ovo tu? Da. Ne znam, ali radi, to nije važno. Isuse, kak je dobro, je. Ajde, klima, bogati, šta si ti jebote? A ti si upalila, ja nego sam mislila da šta smo mi sam? jedini idioti koji imaju klima, uopće ju ne pale. Nisam luda da imam pa da ne radi. Evo ti kartica. Čekaj. Snimamo neke kao ujutro. Si sigurna da to želiš tu staviti? Ne, nisam, ali nemam, oprosti što nemam stolić. Nemaš kafeni stolić? Oprosti što nemam kafeni stolić. A kakaveni? Kakaveni isto, ono, evo, kakaveni ali ako nemaš. proliješ, ubit ću Pa te. jesi, siroće, jebo. Ovoga... Ovo je moj poznati zvuk. A kako znaš da je Iva u kadru? Game on! Jel bi mi Ja, onda mogli moraš ovak oprat svako kosu. jutro? Ne bi, jel da? Fakat se ne osjećamo svako jutro za ovak neke. Znaš kaj Ni je? sad se ne osjećam, ali Mislim da realno. bi trebala ti ostaviti jednu kameru preko noći. Dobro. I onda da nas kamera snimi kak mi izgledamo kad se probudimo. Znači prvih 15 minuta nema razgovora. Znači nema razgovora. Jedna se diže, uglavnom ja, naravno ja. Onda pokušavam prekoračiti preko šenovog mjesta, šutnem ga vjerojatno u glavu ili u guzicu, ovisi kaj mu je s te strane okrenuto. Ne namjerno, slučajno jer ne mogu dići nogu dovoljno visoko da ga prekoračim. Onda odem na WC. To je ovo iza o čem pričamo kad treba prekoračiti, njegov krevet. Užas, to, a to je ujutro fakat veliki task. Ne, on ima jebote... Ja ga bar prekoračim, sad kad si lazi onda siđe njemu baš na krevet. Onda ovisi isto kaj pogodi, glavu, guzicu, ovisi kaj mu je na kojoj Ima strani. taj video I'm Home Alone gdje se ja spuštam na njegov krevet na engleskom kanalu si Pa da, pogledajte I'm pa, Home to je Alone. fakat ono, To je fakat tak. true story ono, to je fakat tak se to događa svako jutro. I onda odem na WC, ja onak sjedem na WC kao piškit, kužiš, i evo ti već žena. I već mu je njuška kod mojih gaća, kužiš, kao ono, Poznato je. kaj se događa? Kaj se događa? Pusti me da pišem, ono, briši van. I onda on onako sporen ide, sa šepavom nogom jer si je neku zaležao i ode nazad spavat. Onda se Sanda diže, Je li on koji ali nema čudo gleda, razgovora, koji čudo? nema uopće razgovora. Znači Sanda se diže, prolazi pored mene, trkne me ramenom, ko da nisam tamo, i ona ide pišat, i onda dok se ne umijemo, on se umiva, ja radim kakao, doručak, i onda tek nakon jedno 15-20 minuta, Bog, dobro jutro, kak si ti spala? Cool, ti? I onda Šen, koja će me mazit po šupku, koja će me mazit po glavi? Di ste, trebe, češkanje. I to je to. Tak Da. svako jutro, svako jutro. Moji ljudi, opet smo kasno legli, kužiš me ono u nekakvih Tata me zove, čekaj, 4 možda neki ili hitno. neko doba. Brinem se, oprosti. Evo Halo? na. Ej, tata. Jesam, doma sam, evo, taman snimamo neke, radimo. Nemaš ljepila. Čekaj, molim te, samo sekundu. Daj, molim te, ponovi. Nema, čula sam. Pa reci, pitaj starog kaj je to. Srećko, kaj je bilo? Fali mi ljepilo za jednu pločicu. Jebeš mi sve, Srećko, pa tebi uvijek samo ljepilo fali. Pa jevi ga, kaj kad je samo s ljepilom radim. Da, kužim sve. Ja mislim da si ti majstor koji može sve napraviti od ljepila. A je, mogu, da. Dobro, bumo se dogovorili. Ajde, zovem te kad završimo, kad snimimo, pa odemo po ljepilo. A koliko je treba vremena za to? Pa ne znam koliko ćemo snimat. Pol sata možda. Pol sata, evo. Pa dobro, može, Ajde, Ajde, čujemo čao. se, bok. može. Ajde, snimajte. Ajde. Tata, a kaj bi bilo inače da mi treba duže, reci? Tata, Prekinuli. kao, ma dobro, ajde, može. Uglavnom, krenuli smo pričati o tome zakaj smo kasno legli. Legli smo kasno. Da. Zakaj smo kasno? Isuse, Gledali smo Kriste. filmove. Znači, prvo da krenemo ovako. Iva, ja, žena, ono, sve filmofil. Filmofil na najjače, znači, Znači, obožavam da. filmove. Znači, SF filmovi, Marvel, Buraz, Gled. Moram ti nekak sve reći da filmovi si, gledam. moram ti nekak reći da si ono totalno Marvel, a ono ne DC. Ja sam totalno Marvel. Da, Originalno, uglavnom zato što- ovoga i sad i jučer mi dođemo na TV i ovo sjednemo kao konačno, neće Sanda biti na kompjuteru. To je Iva nešto je sjela novo. gledat film i bio Ne, je i film- okrenuli smo Koji je bio film prvi? Catwoman. Kriste. Nova Catwoman, ne remake, zato što Ne Catwoman... Michelle Pfeiffer. Znači, da se razumijemo. Znači, ne. Ja obožavam Halle Berry. I ja isto. Znači, Halle predivna, Berry je lijepa, bomba, brutalna ženska, fakat znači, je bomba, ono 10 od 10. ono, gledaš i možeš ju gledat. Ali ti kad vidiš u originalu Michelle Pfeiffer koja je Catwoman, jednostavno, znači, meni Halle Berry ne mre biti samopouzdana, ono, đubretarka.
Jer ona fakat nema đubretarka lice, jebote. Ona ima savršeno, lijepo, Ne treba imati dobrica sam đubretarka lice. lice, nego treba biti ono kao iznutra treba to nešto imati. Nešto što ima ko Sharon Stone, neke Razumiješ. neke Sad u tom Michelle istom Pfeiffer i filmu to. Sharon Stone koja je kao negativka na kraju ispadne, sorry, blooper, jebi ga. Jebi ga. Mislim, dobro, gledali A ste da, to već gledali vjerojatno. smo sigurno. Mislim, znaš ono, ona je idealna za takvu ulogu, recimo. Ne znam kak se dogodila Halle Berry. Možda ona htjela kao malo sad hoću biti zločesta. A fakat onak nekak kao čudno. Uglavnom Iva je zaspala. Uglavnom Iva je išlo to užasno na živce, nije mogla gledati. A nije mi ja išlo sam na živce, se, nego ne, a ja fakat sam je se bilo onak, nakačila. ja onak gledam Ljudi, ja sam i se nakačila. ovak kao. Ja rekao, Isuse, ovo mi je toliko sve pretjerano i ti svi pokreti, znaš ono, to sve forsa, ono forsanje. Znači, ženska ovak izgleda brutalno i ona da se prošeće tak da se popikne izgleda brutalno. Buraz, ne moraš hitat van I ono... sad zamisli onu koja zgleda brutalno, kak sad kao forsa to nešto. Fakat zgleda sve pre i ono tu mačje. Da, Ali nema malo veze, too uglavnom much. to je kao samo naše nekako viđenje na to. Mislim, produkcija sve za 2006. Četvrtu? Čudo, ne ona da se razumijemo čudo. Ne, super, I brutalno. sad kao ovo, ono, ja Ivi ne dam I da dobar kostim prebaci. ima onak, ništa ne... Ne dam Ništa Ivi da prebaci. Jer, ne, ja sad moram vidjeti šta će se A desiti, prije sad je toga je stvarno ženska bitno. rekla, jao, sad sam se sjetila, joj, svi hvale onu Wonder Woman, ajmo ju pogledat. I nađe Wonder Ne, čekaj, Woman. stani, tako je. Ja kažem sad, okej, Ivi ide ovo na živce. Ja kažem da je prebaci. Ja rekao, ajmo pogledati Wonder Woman, nismo išli u kino. Išli smo u kino, zapravo smo sve ovo gledamo u kinu. I da? Da. I, A bili smo u videoteci da je brije, jebote. a videoteka isto, da. Ima Tu jednu na smo kvartu, našli. blizu. Tu Kod je. Trešnjevke. Da, par desetaka kvartova dalje. Dalje od remize. Od, da, Primorsk, remiza, zapravo. U Rožoku Da. smo našli jednu. Ono, u biti nema lagati, išli smo do Samobora. Fakat rentaju 2 DVD-a za cijenu Da, i 3. svega, sve Za cijenu tri. nove Za cijenu filmove, 3. to sve Da. legalno Da. tamo. I I tako mi iskrenuš smo s teme. da, i uglavnom dešava se sad Wonder Woman je rekao, sad ćemo mi gledati Wonder Woman, jer svi živi su nahvalili, Ja ono, kažem, čudo. de prebaci, kaže ona, ne mogu, moram pogledat Catwoman do kraja. I De sad mi gledamo prebaci, i- ne moram pogledat Catwoman do... De prebaci, ne mogu gledat više to. I znači izmaltretiram je s jednim filmom i Gledali sad smo ide do drugi, kraja, a u by the way. međuvremenu, dok nam je dolazila kazeta iz Samobora po koju smo išli, onda Iva je okrenula na Ne, ovoga... nije, nego je završio film. Pogledali smo do kraja film. Ne, nismo to pogledali do kraja. Pogledali smo Catwoman do kraja, ženo. Da, i ali išli smo- onda smo išli po videoteku, čekali smo da dođe taj film iz naše videoteke, pa si ti vidjela Ironmana isto. Nisam vidjela, nego je samo krenuo posljedično nakon toga. Da, nekim čudom je Redovno. na istoj kazeti ostao, ne, to je A bilo kaj na biš, na televiziji. HBO-u je bilo? Ovo je bilo na HBO-u, tako je. I onda na HBO... Nismo imali DVD za to. Da, i na HBO-u je iza odmah krenuo Iron Man 2, koji Iva, by the way, brutalno obožava. Obožavam, znači A meni Iron Man mi je brutalan, znači Iron Man i Wolverine su mi... A meni brutalica. meni Iron Man najdosadniji od svih Marvela. Mislim, ja volim sve SF Ne, čudo, ja njega baš obožavam. a on baš- obožava Robert Downey Pa Jr. da, zato što baš ono puca dobre fore i fakat je ono okej, kužiš. I sve kad je prošao, onak I baš sad mi super dobro, kao gledat. mi smo to gledale, pa Da. kao ajde Iva, gledale smo to, Ne, znaš kaj me pa sjebalo? ajmo mi gledat ipak Wonder Woman, mi krenemo gledat Wonder Woman, Wonder Woman kreće. kreće prva, Iva se Pripremila sam se, razmatra, naoružala hoće sam kokice, se. neće kokice, dok se ona razmišlja hoće kokice, Gesalten, krenuo- peanut, kak se zove ovaj? ovi Kaj jedem? kikiriki, Nije kikiriki jebote. no taj neki Pistacio. dobro to. Gesalten, angesalten. Sve sam imala. I Zakaj tam gledam? pa ne znam, gledaj gore. I ovoga, kreće Wonder Woman, prva scena, a ja ovak. Ja sam isto kao ono, u iščekivanju kao, sad će... Ne, pa jebote, pa ne mreš ostat ravnodušan na to kak ženska zgleda. A ženska zgleda brutalno. Pa ženska zgleda brutalno, A čekaj, razumiješ ko je me? rekao da loše izgleda ženska? Pa sada dolazimo na sljedeću nekakvu stvar. Površan ili nepovršan. Znači, Volio nas ti dvije zgodne ljude ili opalene- ne volio zgodne ljude. Nas dvije Žena opalene zgleda, mrvice. šuti da ovo kažem, Šuti da ja žena kažem. zgleda Ja bih htjela šuti da ti kažeš. koda su Angelina i Angelina Jolie i Bellucci. Monica Bellucci napravile dijete. Evo, tak treba zgledat. Znači ovak. Daj napravi facu. Ovak, kao,
Kao drug. Ovako malo slinice ide. Kao? Kao slinice. Znači, žena izgleda brutalno. I sad ti meni reci. Ne, i nas dvije čekamo. Odavdje polazimo. Stani, odavdje polazimo. Žena izgleda brutalno. Brutalno. Kak ti uspiješ zaspat za vrijeme filma? Pa kad je film... Ona je zaspala. Ja ovak. Cijeli film. Opće mi nije bitno plot. Ona ovak. Ne. Ovo kao. Žena je zgodna. Fakat je zgodna. Ali Pa ne film mreš je- zaspat, jebote. Film je za... Fakat je dobar. Za querc. Ne znam šta se Za dešavalo. querc je. Uglavnom Film je za svaka scena querc. s njom je... Ne, scena s njom super, to mi je odlično, brutalne su mi one narukvice koje sve odbijaju, ja bi si to uzela, to mi je jebeno. Ima negdje tih narukvica za uzeti. I ono, kad X-a kužiš, kad treba X-a, odnosno ulta frajera, to mi je super, kužiš me, a ostalo... Zaspala si kad je ja bilo znam. najviše akcije, jebote. A ne znam kaj bi ti rekla, onak ima tak nekih fora stvari, ali... Pa mislim, fora je ono kao otkriva život, uopće ne zna kaj je ono... Dobro, ono pričanje onih hrpa jezika, to mi isto fora. Ovo je ono totalni bloopers, ko nije gledao jebi ga. Fora ima tih nekih momenata koji su mi brutalni, kužiš, ono kad oni tamo treniraju na otoku, pa ne znam, kad dođe onaj frajer pa se kupa u onim tam pizdarijama kaj svijetle i te neke fore. I to je sve čega se ja sjećam. I kad je frajera ultala lika ovog Tamo ono. Ariesa, kužiš. I to je to. Aresa. To. Njega. Bog rata grčki, Da. a ne ovan u horoskopu. Iako je tehnički je Ares. Kako se zove? Ares je, Samo tako je, Ares. Ares kontrolira Mars koji inače je glavni planet od Dobra. Pa šta ima nije, kao ona, neke šta nije ona izgovarala Aris. Aris. Eris. Ja. Eris. Aris. Dobro, E se čita I na engleski. Just saying. Iris. R-S. Ares. Yes. Ma nije ga tako izgovarala. Jazz. Moram pogledat ponovo da vidim kako ga izgovara. Moraš pogledat ponovo, ljudi. Ne, samo da vidim kako ga izgovara. Znači, Briš. možemo editat film. Znači, možemo uzeti DVD iz videoteke, pa kao to ripat dugo vremena, 15 satima dana. na naš kompjutor i onda možemo izrezati samo scene s njom. I onda to pogledat. Pregledat film ponovo. A ne, ženska fakat dobro izgleda. Fakat izgleda dobro, A čovječ. film je bez veze. Znači, Ma dobar je, ma ne, onak meni je- DC-evski je meni je sličan. grozan. Znaš, ono, one tamne, imaju onaj grozno mi je kad finish. moram reći da mi je takav film grozan. Nije grozan, onak ima Ma nije grozan, ali drugačije, to fakat je može. DC, kužiš me, isto ti je koji sa Supermanom, onak malo je drugačija slika. A jebi ga, ono, ne mreš X-Men je X-Men, kužiš, nije... Pa o tome ti pričam. Pa znači, razumijem ja to, ali meni je Iron Man žblja naspram X-mena, razumiješ? Pa dobro, on je malo kao trash. Velim ti, ja ga gledam radi Roberta, kužiš, zato kaj on valja fora i fakat je smiješan. I fakat se dobro zajebavaju. I onaj isto ludi, kak se zove, onaj s Čekićem. Aha, ovaj sa Štitom i Čekićem, plavi, Ne, kaj ima štit, ne, Thor. on ima samo Thor. Thor, Da, kužiš, i to mi je super. da. A ovo Thor, mi ne, nije, ali nije mi Thor ovo. ti je Marvel. Marvel, isto, da. Marvel, sve su Ili, to. da, Marvel. Marvel, da. A kad nije DC? Nije, Marvel je jeboga. Jebi ga, ne znam. Dobro, uglavnom, ono, evo, to smo htjeli ispričat, zapravo nisam znala da ćemo pričat to. Jesmo krenuli pričat radi toga? Fakat ne znam Ne kaj znam, smo pali krenuli smo, pričat. au, kako sam se Evo to tak izgleda, ona hoda, zabija se u mene, u štokove, u ta 3 štoka, Au! kad može pogoditi, ona pogodi, sad se pogodi u stol. I Milunka, zveknula Ne sam mreš, se ne u mreš, nokat. Njom ne mreš. Evo, ne mreš. Ona svaki klip mora, evo, uništiti. Evo, Kako svaki- sam se... Ja moram svaki klip uništit. Maši više s tom lepezicom, molim te. Kaj misliš, jel ima jedan kadar gdje mi se vide cice? Ne, ma ne, kaj bi bilo? Ma ne. Čekaj da vidim. Ma Tu ne, su mi, fakat evo. ne. Onako, Ne. tu su mi, ne vide se. Pa dobro. zakaj si, evo vidiš, pa nisi trebala uopće pažnju na njih skrenuti, ne bi niko niti pogledao prema njima. Pa i da skrenem pažnju na njih ne mogu se vidjeti. Pa, Pa, ali me, ne nego trebaš- kao samo ne nazirat trebaš neke nego naznake nekakvih bradavica, razumiješ, o tom ti pričam. Evo, dobro. Naljepljene bradavice. Nema. Vidiš, krasno izgledaš. Da, U biti, ovako kad ti imaš vjetar u kosi, ono totalno si Wonder Woman. Da, to Malo mi tijelo i to moram priznat, oprosti, malo ono, imaš elemenata Wonder Ko trudnica Woman. ti izgledam. Još Hvala, da ti, hvala. ne ko trudnica, nego da staviš ovo tu, ono, zgodna si, dobra si trudnica, butra, znači. dobra si butra. Kaj hoćeš? Htjela sam ti nešto reći.
Aha, htjela sam ti pokazati da kao da bi ti trebala u svaku scenu, kužiš me, znaš ono, ideš u normalni život, ideš u dućan, malo ovo, ono, na plac i tako dalje, i onda prije svake konverzacije kužiš me s nekim, znaš, napraviš si uvodnu ovu. Dobar dan, molim vas kilu banana. Kamera, ono, ubit ću te kamera. Kamera je otišla u stand-by u nekom trenutku, sad sam morala pogledat, skinut sve na kompjutor, pogledat di je otišla u stand-by i nastavit pričat. Znači, Čekaj, nisam gotova. Samo malo pa čuti se. Milonka! Sad ću da ti... Uglavnom, kužiš me recimo u dućan ili nešto, moja Iva, ovako lijepa, krasna. Predivna, najljepša. Ovako mogla bi staviti ovo, kužiš, da nam bude baš prava Wonder Woman. I onda ona uđe onak tipa u dućan ili na plac dođe i kao prije nego uvodnu rečenicu kaže nekome, onak... Dobar dan, imate li kilu banana? Znači, onda sad kak je taj vjetar u kosi, razumiješ Iva, kak je taj vjetar u kosi, onda te, vidi, gle, gledaj, vidi ovo. Predivno. I sad kaj god ti kažeš, to djeluje senzualno, filmski. Merlinka, Wonder Woman, Superwoman, Catwoman, Iva Salaj. Jebeno. Dobra ideja. Kužiš? Da, jebeno. Jer ono, a kakve su vam marelice danas? A ovi svi ovak. Ko ti ja na Wonder Woman ovak. Isto ono, kaj god hoćeš u banku, dođeš lijepo. Trebala bih povećati minus. Može. Dajmo. A svi ovi sve, evo. I bubreg i kidney, sve bura sve. I bubreg i kidney. I bubreg i kidney. Znači, ostaješ bez oba. I litra krvi, frende. Da, evo to. Odlično. Da, to je Slažem bila se. ideja. Ne znam kaj smo izašla prdale jebote on. Zakaj odeš u stand-by? Razumiješ, nije mi Nemoj ići jasno, u stand-by, kamera mi ode u nismo u stand-by. stand-byu. Znači 22 minute i 31 sekunda snimke i ona ode u stand-by. Ajde da je 10, ajde da je 15, ajde da je 20 okruglo, 25, neki kurac. Kaj Znači ti to je? uopće nije setting. A možda je vruće. Ma, Hoćeš možda se za to... Hoćeš malo kavice. Čekaj. Tekućina će pomoći inače IT opremi. To je prvo što pomaže IT opremi. Malo Hoćeš malo tekućine. kavice. Razumiješ. Evo, bit će bolje sad. Čekaj! I to, ne, u biti ću ja iza Ivom. Hoćeš malo kavice. Odi u sredinu ekrana. Po koliko su ti te dinje? Koliko košta to da Tako odeš i u taj stand-by? trep, samo trepči, beba, samo trepči. Jebote, ne mogu toliko mahat, čekaj, moram niže. Evo ga. Jesi li mi dobro? Isuse, jesam se naradila, ono, neko će misliti da radim neke druge Diego! kužiš. Kako se zovu oni? Ja ne znam, te sapunice jebote. Turkiš sapunice, daj mi nekog Turka. Kako se zove neki? Turk. Tu. Oni kad imaju oni neke one čok, ok, A imena dobro, na ok. Nero mi to. Alejandro! Kak je Alejandro Ma Turči? ne mogu Turke, kujiš, to Aha. su na španjolske sam Mi smo stara škola. Di mi je vjetar, jebe mu mater, pa ne mogu bez vjetra, čovječe. Alejandro, donde sta? Jo Te quiero. Kako se kaže, voliš li me? me quieres? Me quieres, Alejandro. ¿Por qué no me quieres? Porque no me quieres. Casarte conmigo en la iglesia. ¿Dónde está la biblioteca? ¿Dónde está? La biblioteca. Sjebala sam. Mi corazón Aha, es sjebala sam. solamente para tú, Alejandro. Alejandro, Te amo. te amo, Te odio. te odio, Te todo. te todo. Vidiš žena, gledaj ovo, frajer misli koji je vama kurac. Koji vam je kurac frema? A, vidiš da nismo normalni. Ja bi tog propuha! On je u principu isto Alejandro, vidiš. Gdje je taj propuh? Gdje je taj propuh? Me neko vidi. zvao, ja Vidi. sam Alejandro, ja dođe na poziv. Gledaj kak zatvara okice. Še, ne mrem spustit kameru jer smo u gaćama. Odi nazad. Daj da vidimo ovo. Evo, ne, čekaj, jel mi se vidi cica? Ne. Sad bi se mogla A vidjeti. ne, i da se vidi, mislim kakve to veze ima. Vidi. Alejandro. I on isto drama. Šen voli dramu inače. Vidite da se na dramu Koja usto. će me češkat po guzici, a koja po glavi? Već smo se probudili, Šen, to se sad više ne radi. Ja gledam u dupe, molim. Brijem te, jesi još rec? Dobro, Da. rec je. Uf, I čovječe. bolje ti je da si rec. Kuš, moramo se naučiti gledati u kameru, jebote. Da, evo, mi gledamo kameru. posude, A samo ne, ja u opet kameru. gledam gore, ne gledam. Kamera? U kaj gledaš? Gledaš u ekrančić. Ma ja isto gledam u ekrančić, ne kusti se da... Kamera? Vidiš li me? Sanda, vrati se na Kaj? propuhić. Na propuhić. Kamera? Vidiš li nas?
Ja ću samo šutit. I kak- praviti a se da kak- sam lijepa. Čekaj, a kak se ono... Kak Alex kaže kao ono, joj jadne Viktorijine anđelice. Da, jadne. To ono progovori nešto i odmah ono, instant ide fen u kosu, kužiš me. Da, da. Ono, ti se Ono vizualiziraš, One hodaju ti s se fenom, a mi vizualiziraš, smo kužiš me. sa lepezicom. Kao. kužiš. A Da, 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 a mi nje smo ide ono- ventilator od 1,5 m promjera. tako, mi kužiš, smo kužiš. ovaj third class, ono, Da. mala ova, čekaj, moram kosu napred, Ne mogu toliko mahat, brate. razumiješ, mala lepeza, Jutro je. a one iza sebe imaju ono jet cijeli, kuš me. Da. Ide jet ispred njih, ono samo Tak je zagrijava to. ovoga Da. motore i puše. Pa ti reci, kao, E. da, pa ti reci. Evo ništa ljudi, mislim da bi to bilo to. Mislim da ću ovo izrezati od dijela gdje pričamo o filmu, ovo je predugo. Kakao mi je ovoga pri kraju. Kakao ti je pri kraju. Da, Drama, meni isto skoro. Da. Zadnjih 20%. živjela. Ljudi, dobro Čim? jutro svima, Dobro uživajte jutro, u danu. dobro nam došli, dođite nam. Dođite nam, a di da dođu? Pa kad, na stream, Na dođite kanal. na stream. Dođite na stream i na kanal. A streamat I na ćemo drugi isto, kanal da, možete isto sve doći. dođite. Tu ću vam pobacat kanale. Tu smo vam sve A nećemo dođite. pobacati Ne kanale, znam kanale šta su ćemo, dolje da, u linkovima, da, u to je opisu to. videa, ne brinite. Super, evo svima hvala na gledanju, čujemo se. Pusa bok, čekaj. Pusa bok. Ekipa draga, hvala na gledanju i vidimo se neki drugi put. Pa uđi u kadar. Ne, moram izaći sad iz kadra, razumiješ? Pa kak ćeš izaći kadra, Ko će stisnut stop? Ne znam. Zaka još mašiš? Pa kao lepeza je u kadru. Aha, čekaj, moram nekak stisnut stop. A jebi ga ne... A niš, ovdje stisni stop. Idem stisnut stop. See ya!